Znam da mnogo tražim, ali ajde probaj stani. Samo na trenutak oko sebe pogled baci. Živimo živote ko na fabričkoj traci. Dok nas neko sortira, drži nas u šaci. Bira da smo dobri ili škartira i baci. A mi slušamo instrukcije ko glasove ludaci. Prepušteni struji ko čamac na luj. I niko da se seti čemu kormilo služi. Niko da se seti da misli svojom glavom. Puštamo program da nam kaže šta je stvarno. Buljimo u ekran da bi upoznali nekog. Preko puta sedimo, tako smo daleko. Reči gube smisao, ponavljaju se fraze. Koriste se one koje najbolje prolaze. Niko se ne trudi da nešto novo kaže. Svima je lakše da ostanu sa strane. A izađi malo napolje, tamo gde je akcija. Da vidiš stvarnost fanovijskih redakcija. Da čuješ iz prve ruke kako stoje stvari. Pa da vratimo se nazad vrednostima starim. Ako treba, tu sam ja. Malo maš, tu sam ja. Ako misliš da je kasno i kad staneš, sam ja. Ako žele da te vrati kad se lažu, sam ja. I kad napolju sve stane, tu ću opet biti ja. Ako treba, tu sam ja. Malo maš, tu sam ja. Ako promene te plaši i kad padneš, tu sam ja. Ako žele da